Odeljenje za vanredne situacije i svi štabovi na teritoriji Pirotskog okruga usvojili su operativni plan sprovođenja preventivnih mera zaštite od požara na otvorenom i požara u šumskim kompleksima. To je bukvalno plan gde su uključeni svi e, subjekti koji mogu da daju neki doprinos, ne bi ovaj, pokušali da, da preventivno delujemo, da ovaj, sprečimo e, i onako već preveliki broj požara na otvorenom prostoru. U prvih šest meseci 2018. evidentirana su 73 požara, dok je u prvoj polovini ove godine broj požara na otvorenom drastično povećan, kaže Pančić. Ove godine je broj pet puta veći. 330 požara, pričamo samo o požarima na otvorenom prostoru. E, ono što Što, što ljudi moraju da znaju da nije reč samo o, o, o materijalnoj šteti, reč je i o gubljenju ljudskih života. Ja bih podsjetio naše građane da smo mi imali jedno smrtno stradalo lice baš u ovakvim požarima na otvorenom prostoru. Iz ovog odeljenja apeluju na građane da vode računa kako barataju vatrom na otvorenom jer posljedice mogu biti nesagledive. Panđić dodaje da član 50 zakona o zaštiti od požara jasno propisuje sve kaznene mere. Ono što je lokalna samuprava uradila to je da, da smo Uh, uradili jedan flyer letak koji je podeljen bukvalno po svim mesnim zajednicama uh, pod sloganom nemojte spaljivati biljne ostatke, sačuvajmo zemlju za buduće generacije i to je ono što je bukvalno nalepljeno na, po svim mesnim zajednicama ono što građani mogu da, da vide, da pročitaju koje su prednosti mane, šta su opasnosti, koja je kaznena politika, uh, ako bukvalno ovaj, uh, pale vatru na otvorenom prostoru i Tu je negde stvar jasna, zakon jasno definiše da je zabranjeno spaljivanje biljnih ostataka smeća, strnih useva, da su kazne predviđene za tako nešto i da će bukvalno svako biti sankcionisan adekvatno ko se bukvalno ogluši o, o, o ovaj član zakona. Sektor za vanredne situacije Mupa Srbije aktivno je uključen u program bezbednosti dece namenjen džacima prvog, četvrtog i šestog razreda. Cilj je deci predočiti sve opasnosti i naučiti ih kako se ponašati u slučaju požara.